Poštovani gledalci, dobar dan i u moje ime. U narednih 15 minuta govorimo o rock'n'rollu, o dobroj muzici koja naginje i ka džezu, zašto to ne reći. Svi oni koji su bili na Nišvilu, možda otišli da gledaju Aldimeovu, mogli su da vide najavu onaj program i u EA, pirotski bend i, eto, meni kao običnom građaninu koji voli muziku, bilo je zaista drago kada sam vidio u tom glavnom programu i jedan pirotski bend. Sada imamo i snimak sa Nišvila, mi smo bili i medijski sponzori, tako da mi je veliko zadovoljstvo da najavim naše goste. Bole Tošić, legenda pirotskog rock'n'rolla, moram da kažem zbog mlađih, Grupa Vamp, Impresije, Poljska Ševa, Kvar, Big Bug i kada pogledate za ovih 50 godina svi najvažniji bendovi u Pirotu. Sada je ovo vrlo ozbiljna priča i u EA i Dušan Manić, jedan iz mlađe garde, sada u bendu i u EA, preuzeo bas i eto, veliko mi je zadovoljstvo što su oni danas naši gosti. Dobrodošli u studio televizije Pirot. Hvala. Takođe. Bole, eto, ja sam rekao utiske, zaista nije mala stvar, bili ste na Nišvilu i prošle godine i organizatoru se to svidelo, kada kažem Aldi Meola, Josh Stone, one najveće zvezde, Lenny White i društvo, lepo je da i Pirot ima predstavnika, pa pretpostavljam da se niste dvoumili kada su vas pozvali. U svakom slučaju se nismo dvoumili zbog toga što bend radi vrlo čudnu muziku, bar ja planiram da uradimo ovaj stil neki bez stila. Znači, iz nekog CD-a u sledeći CD da se to razvija, da to bude neka drugačija muzika. Znači, lepo si rekao, u stvari to je kao rock'n'roll, ali je jazz, ako podrazumevam pod ono sloboda. Znači, bit će tu i regija, bit će tu i funkija, i roka, i svih mogućih pravaca smešanih u jednom, čak i psihodelije, što može da se vidi iz ovih snimaka koje smo doneli. Ali je suština nekada bend juri, moj davni san u stvari, da konačno neki pirotski bend radi kontinuirano. I pokazalo se dobro to što smo prošle godine učestvovali na jazz festivalu u Nišu, jer su nas zvali i ove godine, a verovatno će to biti i sledeće, ne znam, vidjet ćemo, u svakom slučaju. Da se lepo radi, najbolji dokaz, eto, dva puta Nišvil u samo godinu dana, pa ste svirali u Beogradu na Trgu Milana Mladenovića. Ne, nismo svirali, imali smo saobraćajku. Jel' tako? Jedva smo živi ostali, Mercedes nam je glave spasio, hvala mu. Dobro je, dobro je da je tako. Pretpostavljam da i dalje tu prepoznajem vaše tekstove ili pomažu i ostali momci, da pomenemo Momčilo Pešić. Ne, u bendu za sada sam ja kao neki despot, sve je moja muzika, sve su moji tekstovi, melodije, sve je to. U budući će verovatno da i Zele nešto radi sa Mocom. Tako da, mislim da oni čak planirate nešto akustiku. Da, imamo u planu neki akustični album da izdamo, pa ćemo da vidimo kako će to sve da ispadne. Dobro, Dušane, eto, razliku godinama nije predstavljala prepreku, pretpostavljam da je i tebe sviranje sa Boletom bio izazov, pa si prihvatio, ovde si basista. Da, tako je, ja inače sviram gitaru. I iskoristio bih ovu priliku da kažem da vodim školu gitare u Omladinskom kulturnom centru, pa bih pozvao sve koji su zainteresovani za gitaru i koje vole gitaru da dođu i da vide o čemu se radi. Saradnja sa Boletom? Pa bio sam oduševljen kad me on pozvao da sviram sa njim. Ipak je on taj neku Pirotu koji je ostavio svoj trag tu. Kad mi je rekao da treba sviram bas, malo mi je bilo čudno na početku, jer nikad bas nisam svirao, ali tokom saradnje sa njim provalio sam te neke njegove fore, da kažem, i uklopio sam se u bendu lepo, fino. Pa, trebalo bi da nastavimo saradnju dalje. Snimak, one pesme koje sam ja video, mislim da je prijem publike bio dobar u Nišu. Da, bilo je super, bilo je izvanredno, nikada na boljem festivalu u životu nisam svirao, tako da očekujem i naredne godine da će nas pozovu. Imali ste i jedno pojačanje, da tako kažem. Pa, došao nam je naš drug Slobodan, Soća,
znaju ga svi po nadimku, on je tu nešto malo kao čačkao neke instrumente, vidjet ćete možda na snimku, ali ja ga planiram nešto kasnije da uđe, možda oko kompjutera nešto radi, semplove i tako. Uglavnom nije za sad stalni član, nije se izjasnio. Ja bih voleo da to radi, jer grupa treba da ima tu neku širinu što se tiče i zvuka i... Inače je ovde sad u Nišu svirao sam i sintesajzer gitarski i gitaru zajedno, jer nemamo klavijaturistu pa moramo da imamo i tu neku harmoniju iza. I to je ispalo dosta dobro, osim toga što sam morao da sedim, mislim, glupo je bilo što sedim, ali zbog tih nekih tehničkih smetnji morao sam. Neumoran si, moram da tako kažem, i vredno radite, ja kažem, i Big Bug, fenomenalan bend, volite uvek da se priča zaokruži, planovi sa ovim bendom su onako vrlo interesanti. Pa planovi su da idemo na ove bitnije rock emisije, Bunt, Tri boje zvuka, baš sam danas zvao ženu koja je urednik, Branku u Buntu, pregovaram s njom već 2-3 meseca, konačno smo im poslali ove snimke pa da vidim šta će da bude oko toga. Ako bude nešto, bit ćete obavešteni, daćemo vam snimke u svakom slučaju. To je to za sad, mada imamo tog izdavača neko koji nam je izdao dupli album, radimo, to je neki treći, treba bume samo da se snimi. Odavno se to radi, nikako da se to okonča, da se izda i taj treći album i da krenu spotovi. Sad radimo, mislim da ćemo da radimo aktivnije mnogo spotove. Dule, znam da si ti aktivan, ne samo u ovom bendu, kako tebi izgleda scena? Eto, ja sam letos bio u nekadašnjem domu omladine gde su prašile impresije, taj prostor je opet eto živao, letošnji koncert pirotskih demo bendova, pa kako tebi to izgleda? Pa šta ja znam, u odnosu na neke zadnje 2-3 godine, mislim da je scena mnogo bolja. Sem te škole gde još mogu ljubitelji muzike da se druže, da te vide. Pa, uglavnom u Omladinskom kulturnom centru tu organizujemo koncerte demo bendova, stalno dolaze, evo koncertna sezona trebala bi okrene za nekih mesec, do meseci i pol dana, vidjet ćemo. I to je u suštini to ovde u Pirotu. Ta škola, ko zainteresovani, gde mogu da se jave? Isto u Omladinskom kulturnom centru ili imate na Facebooku stranicu Škola gitara Omladinskog kulturnog centra Pirot, takođe i profil te škole, pa ko je zainteresovan, tu može da dobije informacije. Bole, ovde i kolega Geda u televiziji Pirot, šta je sa Big Bugom, jedna sjajna priča. Pa najbolje da pitaš Gedu i da pitaš Vasu, pošto su oni momci koji bi trebalo nešto da mrdaju malo. Slažem se. Što se mene tiče, znači Big Bug može komotno da ide na sve festivale. Jazz festival u Nišu im je, odnosno Big Bugu je sigurno otvoren, međutim, eto, odlaskom Peđe u Kinu i Roska u Beograd, bend je stao, nešto ne radi kao, mada bih ja voleo da radi bend. Sjajna priča i šteta da tu stane. Šta da vam kažem, podržavamo muziku i eto, snimak nastupa benda UEA na Nišvilu, zaista se radujemo i nadamo se da ćemo ih videti i u Buntu i u emisiji Tri boje zvuka na RTS-u. A eto, čekamo taj album, puna podrška i nastavite da radite. Hvala. Hvala. We'll be right back.
bez veze sme i može i leja, i leja tamo gdje mi se vide gdje oči vaše znaju tamo gdje srce peva i leja, i leja i leja, i leja. Gdje se ljudi vole, gdje svi se grle, svi su braća, svi se dijeli. Tamo gdje se ljudi vole, gdje svi se grle, svi su braća, svi se dijeli. Sve je igra, i sve je sreća. Grupa Ivoja, uživajte! Hvala Nišvil, hvala aktivnosti publika.